zna, ima samo snimka i ja ne mogu da dam, nažalost, po prvi put u životu izjavu televiziji Bela Mini. Žao mi je zbog toga, kolega je rekao da su mu rekli da dođe i da samo snima. Hvala vam najlepše i hvala Niškim i republičkim medijima na interesovanju. Ovo se neće ovako završiti. Hvala svim. Dobro, ali će nemoj mene da snimaš. Pa mora malo i tebe, ti nasmi i tebe. Sve to lepo, drugarski. Ja, evo, i snimatelj iz Belami televizije, očigledno je Belami došao da snima i da izbaci vest kako je najverovatnije žrtva. Nije on čovjek ništa kriv. To koliko miliona građana za vašu A ne, nema mikrofon, nema mikrofon, džaba pričaš. Evo, ja ću da snim sad kako ti pitaš njega. Priđi, Andrej. Priđi mi. Šta si ga pitao, kaži kod mene ćeš. Pitao sam koliko još građana Niša treba i koliko miliona da da za njihovo novinarstvo, za njihov takozvani regionalni javni servis koji mi finansiramo, a oni služu kao bilten najgore vlasti u istoriji grada Niša. Eto, još koliko miliona, posle ste više desetina miliona uzeli, možda i stotina, mi to ne znamo, koliko još treba da vam dao. Eto, to je... Inače, to da pitam. Snimatelj je pošao bez mikrofona samo da snimi ovo, pa će oni da izmontiraju svoj zvuk koji im odgovara. Oni će da puste ove svoje pamflete, ne bismo da babe da ovaj to objavite, neko ne da snimite kako... Ako hoćete samara to da završite, pa onda... Da. Oni će malo razli. Sekund. Može se pričati.